Pozdravljam vas, prijatelji. Ovo je video za novembar 2023. godine. U videu ću kratko povezati događaje u novembru sa onim o čemu smo već govorili u prethodnom mesecu. Reći ću nešto kroz mundanu astrologiju. I pred kraja ovog videa ću spomenuti i uticaj celestijalnih događaja na individualne horoskope. Mlad mesec je 13. u Škorpiji, 27. je pun mesec u Blizancima. Sunce je u Škorpiji do 22. posle je u Strelcu, Merkur je u Škorpiji do 10. posle u Strelcu, Venera je u Devici do 8. posle je u Vagi, Mars je u Škorpiji do 24. posle je u Strelcu, Jupiter je i dalje retrogradni u Biku, ali Saturn je direktni u Ribama od 4. novembra. Uran i Neptun i dalje retrogradni, a Pluton je direktan od Pluton je direktan od prošlog meseca. Od važnih aspekata spomenimo odmah da je od 11. do 13. novembra Mars u konjukciji sa Suncem u opoziciji na Uran u Biku, što može da izazove nagle preokrete i vrlo opasne borbene akcije. Imali smo slične aspekte u leto 2022. godine, koje smo preživjeli kao čovečanstvo bez većih katastrofa, međutim, u svim ovim dešavanjima ipak stradaju nedužni ljudi, a to je duboko tragično. Znači, u svim ovim težim aspektima uvek neko ipak i strada. Sunce i Mars su u konjukciji neprekidno od 10. novembra do pred kraj meseca. Prvo u Škorpiji, poslednjih dana meseca u Strelcu, što ne daje snagu Marsu ratniku, naprotiv. Međutim, egzaktna konjukcija Sunca i Marsa je 17., 18. i 19. dana u mesecu, a to je položaj koji izuzetno jača Mars. Dakle, ovo je drugi period u mesecu kada je Mars u jakom položaju. Rekli smo prvi 11. do 13. i drugi 17. do 19. Time još počinje i novi ciklus Marsa, tog 17. 18. 19. koji će trajati naredne 2,5 godine, nepune. Zašto je bitan ciklus Marsa sada za nas? Pa zbog toga što on označi rat. Mars je planeta rata. Znači, ako hoćemo da vidimo da li će biti rata, moramo da ga pratimo. Ako uradimo horoskop za ovu konjukciju, znaćemo da li i kako će se voditi ratovi naredne 2,5 godine. Jer Mars kad napravi konjukciju sa Suncem, počinje svoj novi ciklus koji traje oko 2 godine i 2-3 meseca. Mars je posebno bitan jer je vladar severnog čvora koji je u ovnu i sam po sebi nagoveštava ratne godine. Mada, podsjećam, rekli smo, 2023. i 2024. su godine rata i godine mira u isto vreme. Dakle, kakav je horoskop Marsa? Ako pogledamo, na primjer, 18. i 11. u podne, vidimo da je konjukcija Sunca i Marsa u Škorpiji. Ove položaje simbolišu uništavanja iz osvete i zavisti, ali ako je u sekstilu sa svojim vladarom i ima trigon sa Neptunom, rat se vodi i zbog izvesnih ideala ili iz duhovnih razloga, a to vodi dalje ka velikoj reformi u svetu, zbog položaja Plutona. Međutim, opozicija sa Uranom nagoveštava u ovom horoskopu velika razaranja. Nažalost, to moram da kažem. Čak da sve bude još gore, ova konjukcija je u opoziciji na fiksnu zvezdu Algol, a mi smo već puno puta pričali da nas čekaju tranziti Urana i Jupitera preko ove zvezde tokom 2024. godine, što je prilično opasno. Priprema za to je počela još pre 2 godine. Pogledajte o tome video Mesečevi čvorovi na osi Bik Škorpija, transformacija zla, i vidjet ćete da smo već tada rekli da je bila aktivna zvezda Algol. Dakle, predstoje borbe naredne 2 godine koje će imati dvojiti karakter kao što smo opisali. Znamo da će se granice menjati. O tome smo puno govorili, posebno povodom eklipsi u Biku i Škorpiji i povodom drugih tranzita. U oktobru 2023. smo imali poslednju eklipsu u Biku.
Njen efekat će trajati minimalno do aprila 2024. godine, kada imamo takozvanu drugu američku eklipsu. Događaji u Izraelu su svakako povezani sa američkim eklipsama, jer su i ove dve zemlje tesno povezane. Neko mi je pisao da je mislio da će u oktobru prestati da postoji Amerika. Tako ne može da bude, molim vas. Ova zemlja gubi svoju moć, ali sve ovo je dugi proces u kome smo mi sada. Taj proces će još neko vreme trajati. Međutim, ne samo da će se granice menjati, već će se i zemlja vraćati onima kojima pripada, što nagoveštavaju događaji koji se dešavaju ove dve godine. Tako da će verovatno i Palestina imati svoju državu, kao što vidimo sve vodi ka tome. Sada naravno svi jure da uzmu ono što više mogu, neću nabrajati šta ko sve želi da uzme u Ukrajini, u Srbiji, u Armeniji, na Bliskom istoku i tako dalje. Uglavnom znate, šta neko želi je jedna stvar, a šta je Božja volja, to je druga stvar. Ali je važno znati da o tome govore spomenute eklipse kao i Uran i Jupiter u biku. To je ono što mi ovde pričamo kroz tu astrologiju. Podsećam da sam o tome govorila još u videu Saturn u Vodoliji koji sam snimila 2020. godine. Tom videu se stalno treba vraćati, zato što je ta godina bila ključna i to je jedan od mojih ključnih videa kojima sam objasnila šta u stvari dolazi. Ima ih još, ali ne mogu u svakom videu da ponavljam koji su. Zanimljivo je, znači sad ovde hoću da kažem, bitan je taj Saturn u Vodoliji bio, ako taj video niste videli svakako ga pogledajte. Zanimljivo je, na primjer, da se Lihtenštajn setio da traži svoju zemlju od Češke, pazite dokle to ide. Ali niko ne priča otkud Lihtenštajn u Češkoj, uopšte u 17. veku, i koliko su ljudi pobili tada da bi uzeli češku zemlju. Niko ne priča na drugu stranu, da su u Nemačkoj, u Austriji, na severu Evrope bili Sloveni i da je to njihova zemlja, o čemu svedoče bezbrojni toponimi. Mislim, kad kažem niko ne priča, mislim u školi ili oficijalno, naravno da ima ljudi koji se bave tim istraživanjima. Ako želite recimo da čitate nešto o tim toponimima slovenskim na zapadu, postoji knjiga koju je napisao Ivo Vukčević, zvala se Rex Germanum Populus Clavorum, prevedena je i na srpski jezik, ne znam baš tačan naziv, ali ima naravno i druge literature o tome, to treba sada čitati. Nisam se bavila horoskopom Izraela, čak ni u mundanom, čak se nisam bavila ni mundanom astrologijom do pre 4-5 godine, kada sam u stvari morala početi. Zbog svetskih događaja nisam mogla da odolam. Do tada sam se bavila personalističkom astrologijom, koju naravno radim i sada. Međutim, iako se nisam bavila horoskopom Izraela, znači nisam baš pratila koliko je tačno to što se navodi kao oficijalni horoskop Izraela, međutim, kada pogledamo horoskop koji navodi astro.com, vidimo da Izrael ima ascendent u vagi i to je najverovatnije tačno. Inače, sunce ove zemlje je u biku na 23. stepenu. Međutim, zanimljiv je ovaj ascendent u vagi. Molim vas, to je vrlo, vrlo bitno. Mi smo o tome pričali u videu za oktobar. Zašto je sada važna ta vaga? Hoću još da kažem da Amerika ima Saturn u vagi. Saturn je veoma bitan mnogima, a vaga je bitna jer je Saturn povišen u vagi. A onaj koji želi da vlada u materijalnom svetu ne može da ignoriše Saturn. Vagu svakako ne treba podcenjivati ni zbog toga što je i Kina vaga, molim vas. I Austro-Ugarska je bila vaga. Naprimjer, Amerika ima Saturn u vagi u svom horoskopu. A svako ko malo zna astrologiju, zna da se jevreji dovode u vezu sa znakom Jarca u kome vlada Saturn. To nije nikakva tajna, o tome govore i rabini, i to sa ponosom. I na kraju krajeva, Saturn kao i znak Jarca u kome on vlada ima mnogo kvaliteta.
Drugi je problem što se u nekim glavama rađaju sulude ideje. Podsećam, najznačajniji praznik Jom Kipur je kada je sunce u vagi i baš na taj dan se po drugi put od 1973. godine dešava rat i to nikako nije slučajno. Rat je počeo u subotu, što je dan Saturna. Iako ne bih htela da previše komentarišem, ipak ću nešto objasniti. Znamo iz mitologije da je Saturn jeo svoju decu, znamo i da je to obrazac koji se u realnom životu može interpretirati na mnogo načina i da nije potrebno da se shvata na negativan način. Ali, uvijek ima neko ali, da bi bilo koji energetski obrazac bio integrisan na pozitivan način, traži se snaga duha. A toga je u ovoj zapadnoj civilizaciji, kako vremena i vekovi prolaze sve manje, zato se i degeneriše. Iznenadili su nas događaji koji su se desili u oktobru, ali rekli smo, sprema se eklipsa u vagi u periodu, u godini koji je vrlo osetljiv. To je taj oktobar bio. Snimila sam dva videa o oktobru, jedan iz Carigrada. Pogledajte, molim vas, ta dva videa, ako ih niste do sada videli, da shvatite šta se u stvari dešava, šta se desilo u oktobru. No, pođimo redom. Henry Kissinger je 2012. godine izjavio da Izrael za 10 godina neće postojati. I već tada se u Americi govorilo o pripremama za post-izraelski bliski istok. O tome se pisalo u novinama, toga ima na internetu i to možete da nađete. Već tada je sugerisano mnogim Izraelcima da se sele na sever Crnog mora, a vi znate koja je tamo država. Dalje, malo pre početka ovog rata, premijer Netanjahu je pokazao mapu Bliskog istoka bez Palestine, a u njegovoj zemlji su mesecima bile demonstracije protiv njegove vlade. Koga je video kada je deklarisao rat, mogao je da vidi radost na njegovom licu, što je poražavajuće. Rat i vanredno stanje su mu očigledno dobrodošli. Ni slučajno nije moguće poverovati u to da je teroristička organizacija napravila iznenađenje Izraelu, jer granice ove zemlje ni muva ne može da preleti, a da to ne vide vojne službe. Daže Hamas kao teroristička organizacija sigurno ne radi za Palestinu direktno, ali pošto je vreme da se menjaju granice, možda su nešto i uradili na neposredan način. Ali ono što je najtragičnije je da se ne vode borbe vojski, znači ovo nije rat vojnika protiv vojnika, već da se ubijaju nedužni ljudi. To je ovim borbama ono što je najstrašnije. Pa da kažemo još par reći o horoskopu Izraela. Sunce je u biku u horoskopu ove države na 23. stepenu, severni čvor je takođe u biku na 13. stepenu. Uran je od avgusta retrogradni baš na ovom 23. stepenu, a prva eklipsa u biku iz novembra 2021. bila je u konjunkciji sa Suncem. To znači da je poslednje dve godine ova država pravila planove za uzimanje novih teritorija intenzivnije nego ranije. Posebno je pitanje gde su bile te teritorije. To neću ovde da komentarišem. Severni čvor u biku inače govori o žudnji za teritorijama koje će biti ograđene kao njihove. Međutim, oktobarska eklipsa na samom ascendentu u vagi znači da je ovo kraj postojanja Izraela ili kraj postojanja u dosadašnjoj formi. Čak ova eklipsa znači da ništa novo ne može da se desi dok se nečeg ne odreknu, vidjet ćemo čega su u stanju da se sve odreknu. Na istoku Evrope se mnogo više govori, pazite sad, o Hazarima nego u drugim delovima sveta. Mnogi ne znaju za Hazare u srednjoj ili recimo zapadnoj Evropi. Postoji ona knjiga Milorada Pavića koja je jedna od najpoznatijih dela postmodernističke literature, zove se Hazarski rečnik. Ta knjiga je na indiskretan način otvorila pitanje Hazara 80. godina prošloga veka. Naime, postoje Jevreji, Sefardi i Aškenazi, ali ove druge u istočnoj Evropi nazivaju Hazarima. To je narod koji živeo na teritoriji otprilike današnje Ukrajine u svom kaganatu i primio u jednom trenutku u svojoj istoriji judaizam.
Ostavljam vama da to istražujete ako do sada to niste znali, ali činjenica je da Kaganat, da činjenica da je Kaganat bio tamo gde je bio u istoriji, po mnogo čemu objašnjava sadašnje događaje u svetu. Dalje, predviđaju se antisemitski pokreti u Evropi, što je mnogo loše. Prvo treba, ili možda i u svetu. Prvo treba znati da antisemitizam znači biti protiv Semita. Dakle, sama reč je pogrešna ako se upotrebljava da označi nešto protiv Jevreja. Drugo, biti protiv Jevreja je tragično, treba praviti razliku između njih i cionista. U budućem svetu koji znamo, da predstavlja arhetip Vodolije, nema mesta za cioniste i kolonizatore britanskog tipa, koji su sada značajni deo svetske piramide. Ali ima mesta za sve druge ljude i narode. U novim mrežastim strukturama sve će funkcionisati horizontalno, a ne vertikalno kao do sada. Dakle, funkcionisat će kroz prostornu, a ne kroz vremensku osu. Zanimljivo je da su vesti pune nekog očekivanja od Irana. Da li zato što neko treba da uništi Izrael, što je paradoks koji je aktuelan, ili iz drugih razloga, Iran je prva stanica na putu ka Kini i tako dalje. U svakom slučaju, svaki haos je dobrodošao suludim planerima novog svetskog poretka, jer iz haosa treba da se stvori ta njihova jedina svetska vlada. Ja im naravno želim da žive 75 godina kao Palestinci u logoru ili kao Srbi na Kosovu, pa da vide kako je to. Kako je to, šta oni rade drugima. Ali dobro, ostavimo to. Tu je jedna zanimljivost. Znači, neko na ovom svetu odlučuje ko može da ima nuklearnu bombu. Jedni mogu, drugi ne mogu. Recimo, Iran ne može, je li tako? Čak ako neki imaju, bit će uništeni. Irak, ako slučajno ima, bit će uništen. On je uništen, a nije ni imao bombu. I ljudi na ove medijske manipulacije nasedaju dalje. To je strašno. U videu za oktobar 2022. godine sam spomenula da tadašnja eklipsa može biti važna za Iran i sada vidimo nastavak toga. Sigurno će biti izazova i sledeće godine, jer Iran ima sunce na 10. stepenu ovna i natalni uran na 20. stepenu škorpije, kako navodi Astro.com, koji je ove godine aktiviran opozicijom urana. Takođe i u videu za novembar 2022. godine sam opisala eklipse na koje se nadovezuju ovi sadašnji događaji povodom Irana, govorim. Mars i Irana koji u ribama trenutno je u konjunkciji sa Neptunom. Neću da govorim ovde sve detaljno, znate, ali eto, to su tako napomene za one koji se malo razumeju u astrologiju pa mogu to da istraže. Saturn je od 4. novembra direktni. Možemo pretpostaviti da će biti novih pokušaja hipnotisanja masa na ovaj ili na onaj način, kažem pokušaja. Ali želim posebno da naglasim da tranzit Saturna kroz znak riba pokreće temu izbeglica. Evropska unija i Srbija su zemlje koje su pune takozvanih izbeglica sa Bliskog istoka, koji su mladi muškarci sposobni da ratuju. Tokom istorije koja nam je poznata, neko je uvek trgovao ljudima, selio mase sa kontinenta na kontinent i te preseljenike, nekada robove, je različito koristio. To je i sada aktuelno. Nadajmo se da će narodi Evrope shvatiti šta im se sve sprema, šta drugo reći. Globalisti im spremaju muslimanski kalifat. Da li je to tako teško shvatiti, a pritom ne biti protiv muslimana, je pitanje koje postavljam. Direktni Saturn pokreće nova dešavanja i donosi vrlo konkretne događaje koji se manifestuju u materijalnom svetu. Svi koji imaju sunce ili mesec ili neke druge lične planete u ribama, prolaze kroz fazu kada se završava jedan 30-godišnji ciklus i počinje nov. To je jedan od najvažnijih tranzita koji svako od nas ima jednom u 30 godina. Nije mnogo zabavan, to je jasno.
Ljudi sa planetama u prvom dekanu riba to već osjećaju tokom 2023. Vreme je za realističniji pogled na život, vreme je za preuzimanje veće odgovornosti za sebe ili i za druge. Tranzit Saturna preko meseca se u Indiji naziva Sade Sati. Može biti ponekad težak jer vodi ljude ka samoći, donosi određenu tugu i slično, ali u isto vreme donosi zrelost. Često vodi ka kupovini ili prodaji nekretnina ili donosi promene u porodičnom životu koje su značajne. Pazite, ne moraju biti tužne, mogu samo biti trajne. Znači, takve da im čovek mora odgovorno pristupiti. Tranzit Saturna preko Sunca donosi promene u profesionalnoj oblasti, naravno često na bolje, ali ako je čovjek svestan svojih ograničenja, onda je ovo vrlo koristan jedan tranzit koji će mu pomoći da postavi svoj život na nove osnove. Međutim, tranzit Saturna preko Sunca može biti izazovan za zdravlje jer slabi vitalnost. Mladi mesec je u Škorpiji 13.11. na 20. stepenu. Ukoliko neko ima Sunce ili Mesec na ovom stepenu, počeće mu nova životna faza. Mladi mesec je u opoziciji sa Uranom i u konjukciji sa Marsom. Oni koji imaju Sunce u svom horoskopu oko ovog stepena, u obrisu od 2 do 3 stepena, će imati u solarnom horoskopu ovu opoziciju tokom cele godine, je li tako? To je taj solarni horoskop. A to znači da će cele godine biti u nekoj napetosti ili će biti nervozni zbog promena ili zbog očekivanja promena. No, Venera u Vagi će svakako pomoći da se opuste ili eventualno da ne budu na nekom finansijskom gubitku. Inače, dobro je kada je Sunce u Škorpiji. Ovaj tranzit nas podsjeća na staro pravilo da mora da se umre da bi se živelo. Škorpija brani da se desi degeneracija. Ono što u pravilnim ciklusima umire, isto tako se i rađa. 27.11. je pun mesec u blizancima. Ono što su blizanci počeli u junu, sada polako završavaju. Najčešće pun mesec u blizancima simboliše neku veselu energiju, znači donosi neku energiju putnika, komunikatora i slično, ali sada nije baš tako. Doneće vrlo borbenu i iracionalnu energiju, pazite. Tako će se završiti jedan šestomesečni ciklus. Ne samo blizancima, nego svima nama ako smo bilo šta počeli u junu. Ipak, kada u posljednoj trećini meseca Sunce, Merkur i Mars budu u Strelcu, a Venera u Vagi, bit će manje strahova u svetu i više osnova za optimistične akcije. Također za trgovinu, za ugovore i pregovore. Međutim, mi smo svi u ratu od 2020. godine i to će trajati još neko vreme. Mars u Strelcu i pun mesec u blizancima će pokazati ko pobeđuje u informacionom ratu i ko je uspešniji u satelitskoj komunikaciji. Verujem da će to biti pozitivne sile u ovom svetu. Jupiter je i dalje retrogradni u Biku, on ne dozvoljava dalji rast dok svi ne nauče lekcije. Vreme je da se vidi šta ko radi u ovom svetu. Ja naravno u ovom videu nisam mogla sve da spojim za vas. Bolje je da to uradite sami. Zato neke stvari su ostale nedorečene, ali su sve tu i sada spajajte dalje. I to je sve za sada. Na sajtu Simboličkog mišljenja ćete naći brojne seminare, kurseve, video lekcije. Tamo je nova video lekcija, zove se Zmaj na nebu. Vrlo je bitna ako hoćete da naučite nešto o položaju mesečevih čvorova u svojoj natalnoj karti i da shvatite zašto oni i kako oni označavaju put duše kroz jedne inkarnacije u dalju. Ukoliko želite da kupite sveske Simboličkog mišljenja uživo, podsjećam, prodaju se u knjižari koja se zove Jasna Poljana i nalazi se u Čumićevoj ulici 26 u Beogradu. I vlasnica knjižare će vam dati popust ako zatražite. Tamo su dve sveske, žuta i zelena.
Na svetu su još uvek videa za 2023. godinu, za 2024. još uvek nisu, ali eto, možda će i ovi stariji da vas zanimaju ova videa. A ukoliko želite da zakažete sa mnom konsultacije, to možete iz astrološke psihologije, duhovne astrologije, možete da zakažete promenu koda, promenu percepcije, to je metoda koja nam omogućava da radimo sa sobom i da menjamo svoje obrasce koje imamo na unutrašnjem nivou, takođe konsultacije iz Feng Shui. Sve linkove i kontakte naći ćete ispod ovog videa na YouTube-u. Ako vam se video dopao, lajkujte, prijavite se na moj kanal i puno hvala unapred. Želim vam sreću i istinita znanja. Vidimo se uskoro.